Velika Gospojina obeležava se 28. avgusta. To je slava grada Pirota. Izvesno je da ove godine neće biti organizovane litije ulicama grada do gradske skupštine, ali će biti održana liturgija u crkvi Uspenije Presvete Bogorodice u Tijabari, gde će biti sečen i slavski kolač sa manjim brojem ljudi, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Vladan Vasić. Pa mi ćemo sigurno konsultovati još jednom ili dva puta Zavod za javno zdravlje oko epidemiološke situacije. Za sada je izvesno da litije kroz grad neće biti, ali kažem podložno je promene, jer ne verujem da će se nešto menjati, ali ajde da ostavimo neku rezervu. A skoro je sigurno da će se održati liturgija i da ćemo mi bar na neki skromni način sa manje broje ljude obeležiti gradsku slavu. Drago nam je što smo vratili gradsku slavu gradu i što smo zaista u proteklih nekoliko godina, više od 10 godina, imali litiju, uvijek je tu bio vladika, nekoliko puta je patrijarh bio dok je bio vladika i to je veliki blagoslov za grad. Znači, nećemo prestajati tu tradiciju obeležavanja gradske slave, sečenje kolača, liturgijsko obeležavanje u crkvi, ali mislim da litija ovog puta neće biti. Prema rečima gradonačelnika Vladana Vasića, posle dva kruga razgovora sa strankama koje su osvojile odborničke mandate, sigurno je da će SPS biti deo nove lokalne vlasti u Pirotu. Konstitutivna sednica zbog aktuelne epidemiološke situacije biće održana u sali Doma kulture. Pa ja sam održao sa mojim saradnicima dva kruga razgovora sa svim političkim opcijama koje su ušle u parlament gradski. 20. augusta ćemo birati ne samo predsednika Skupštine i sekretara, birat ćemo sve izvršne organe vlasti, dakle tako smo se dogovorili, i birat ćemo i gradonačelnika i zamenika predsednika Skupštine i gradsko veće. SPS će biti sastavni deo koalicijone vlasti, odnosno sastavni deo vlasti kao što je bio unazad puni niz godina u nekoliko mandata. Sa ostalima smo razgovarali o detaljima bih ja ostavio još malo vremena, jer predstoji vikend gde možemo još da razgovaramo i o kadrovskim rešenjima i eventualno o nekim dodatnim, ne bih rekao pojačanjima, nego ljudima koji će biti odbornici, a koji će podržati novu koaliciju. Vasić dodaje da će do sednice koja je zakazana za 20. avgust biti još pregovora sa drugim političkim opcijama koje su na izborima prošle cenzus. Vasić je najavio da će novu vlast činiti nova lica i da će umesto 5 biti 3 pomoćnika gradonačelnika.